U prošlom klipu sam vam rekao da ću da vam pokažem kakav su mi dvorac ova dva igrača napravili. E pa napravili su mi ogroman dvorac. Evo šta su mi napravili. Napravili su mi toliko veliki dvorac da ovde mogu da smestim 30 čoveka. Ne znam šta da radim s ovim dvorcem. Tagujte prijatelja sa kime biste živjeli u ovom dvorcu. Ima puno armora, dovoljno za sve. Podelite klip sa prijateljem sa kojim biste živjeli u ovom dvorcu.